Rasimov i Nina Olujić došle su u brutalan sukob, zbog čega je moralo da reaguje čak i obezbeđenje. Naime, kako je Tara tvrdila, nju je Nina počupala za kosu, zbog čega je garderobu bacila u bazen. Potom se je vratila u pub, gde je nastavila da pravi haos, zbog čega je čak i Kristijan Golubović reagovao. Naime, Kristijan je skočio i ščepao Taru nakon što je video da je uzela ulje i počela da poliva stvari. Šta hoćeš, možeš da popušiš kurac, bre mala. Ne loži se, ne znaš sa kim se igraš, odbrusila je Nina. Obezbeđenje je jedva sprečalo karambol, a svi zadrugari su se potrudili da smire strasti. Tara se potom vratila u prostoriju za pušenje, gde je pretila da će se tek suočiti sa Kristijanom kada on bude zaspao.